Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan zadatak gde je potrebno da se uprosti jedan izraz i prilikom uprošćavanja tog izraza primjenjivat ćemo svođenje trigonometrijskih funkcija na prvi kvadrat. E sad ovdje imamo u zagradi zadate neke uglove od 90 stepeni, 180 stepeni i tako dalje. Možda ne bi bilo loše da to mi isprebacujemo u uglove koristeći pi. Dakle, 90 stepeni je zapravo pi pola, tako da kosinus od 90 stepeni minus alfa možemo napišemo kao kosinus od pi pola minus alfa. Zatim imamo puta sinus 180 stepeni, možemo da zapišemo kao pi minus alfa, prepišemo, minus kosinus od opet 180 stepeni je pi, puta sinus od 90 stepeni pišemo kao pi pola i minus alfa. To je sada dalje jednako. Sada ovdje imamo kosinus i unutar kosinusa kao argument imamo pi pola. Uvek kada vam se nađe to u zagradi kod neke trigonometrijske funkcije da je neka polovina recimo pi pola ili 3 pi pola ili 5 pi pola i tako dalje, mi tu funkciju uvek prebacujemo u njenu kofunkciju. Dakle, kofunkcija funkcije kosinus je sinus. Dakle, to će dalje biti jednako sinusu. To pi pola se gubi i ostaje samo ovo alfa i to će biti sinus alfa. Ali moramo pre toga, pre nego što nastavimo da gledamo šta se dešava s ovim drugim, da vidimo u kom je to kvadrantu bilo kosinus od pi pola minus alfa. Znači, mi sad ovako uzmemo, nacrtamo jedan trigonometrijski krug, kosinus se čita na x osi, sinus se čita na y osi i gledamo kakav je kosinus od 90 stepeni minus alfa, znači ovdje 90 stepeni, pa kad mu oduzmemo neki mali ugao, on će biti i dalje u prvom kvadrantu, recimo bit će 60-70 stepeni i tako dalje. Dakle, tu je kosinus pozitivan u prvom kvadrantu, pa će ovdje biti plus, mada nema potrebe da pišemo, ali ajde. Sad sljedeći imamo sinus od pi minus alfa. Sada kada se nama pojavi tako nešto, da je oblika pi ili 2pi ili 3pi ili 4pi, dakle koji ima pi pored sebe, nije pi pola, onda ta funkcija i dalje ostaje, znači ne prebacujemo njenu kofunkciju, dakle opet će ovdje biti sinus, to pi se gubi, prepišemo ovo alfa i sada gledamo kakav je bio sinus u tom kvadrantu gdje se nalazi to pi pola minus alfa. Pa to je 180 stepeni minus alfa, ovdje je 180 stepeni, alfa je neki mali ugao, pa kad od 180 stepeni oduzmemo taj neki mali ugao, to će biti u drugom kvadrantu. Kakav je sinus u drugom kvadrantu? On će biti pozitivan, mi sinus čitamo po y osi, dakle nalazio bi se tu negde ako bismo projektovali na y osu, dakle sinus je tu pozitivan, pa i dalje se piše znak plus minus. Ovdje imamo kosinus od pi plus alfa. Rekli smo kad u zagradi imamo pi da ta funkcija i dalje će biti ista, dakle ostaje kosinus alfa, samo da vidimo znak. Pi plus alfa, pi je 180 stepeni, dakle ovdje se nalazi pi, pa mu dodamo neki mali ugao, to će možda biti ovdje ili ovdje, sve jedno, dakle bit će u trećem kvadrantu. Kakav je kosinus u trećem kvadrantu? Kosinus u trećem kvadrantu je negativan. Zašto? Zato što mi kosinus čitamo na x osi, a kada projektujemo ove vrednosti koje se nalaze u trećem kvadrantu, one će biti negativne. Dakle, to neće biti samo kosinus alfa, nego će biti minus kosinus alfa. Ja ću ovako staviti zagradu, znači ovdje ćemo imati minus minus kosinus alfa puta. Ovdje imamo sinus od pi pola minus alfa, s obzirom da imamo pi pola, sinus se menja u svoju kofunkciju, to je kosinus, bit će kosinus alfa. Da vidimo gde se nalazi ovaj ugao pi pola minus alfa, odnosno 90 minus alfa, on se nalazi u prvom kvadrantu. Kakav je sinus u prvom kvadrantu? Sinus se čita po y osi i bit će pozitivan, jer ovo je prvi kvadrant, može da zauzimo ovako neku vrednost, kada to projektujemo na y osu, bit će pozitivno, znači to će biti pozitivna vrednost kosinus alfa i to je sada dalje jednako.
Ovdje imamo sinus alfa puta sinus alfa, to je sinus na kvadrat alfa. Onda ovdje imamo minus i minus, to će dati plus. Imamo kosinus alfa puta kosinus alfa, to je kosinus na kvadrat alfa. I sad je to dalje jednako. Ovo sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa je osnovni trigonometrijski identitet i on je jednak jedinici. I ovim smo rešili zadatak. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.